Ovo je refleksija, prostor u kome se vraćam sebi. Tema današnje kratke priče je iznenadio me poziv. Od osobe koju nisam dugo čula. I najpre sam razmišljala da li da prihvatim poziv ili ne. Jer bi to možda značilo ulazak u nešto na što možda još uvek nisam spremna. Ali to nisam znala. I odlučila sam da prihvatim poziv. I da vidim gde me to vodi. U šta? I osetila sam najpre da me je poziv zbunio. Da ne mogu lepo da prepoznam nameru. Pa sam se i ja zbunila. Jer nisam znala da li ta osoba želi da dobije mene ili nekog drugog. I onda sam osetila dubinu tog odnosa i njegovu težinu. I otvorenu ranu koju bih pomislila da je zarasla, ali koja je i dalje tu. Ali iznenadila sam se jer iako i dalje tu, ne boli toliko. Kao da mogu da je gledam, a da ne potonem u nju. I kao da je ona potpuno tu, ali me ne obuzima. I više sam gledala taj svoj osjećaj nego što sam slušala šta osoba ima da mi kaže. Jer sam pomislila da ne bežim više od njega. Već da mogu da stanem pored i da budem u tome. I kao da sam ušla u tu ranu. I nije mi u njoj bilo toliko neprijatno. Već kao da je nisam neko vreme osjećala. I pomislila sam, pa ti si još tu. Ista takva. Ti si još u meni. Ja sam mislila da sam te prevazišla i zalečila. Ali eto, iznenadila si me. Da si još tu.
Ali pri tom susretu kao da sam videla nekog kog nisam videla dugo. I čak sam se i malo obradovala. Jer je to nešto sa čim sam mnogo dugo živela. I sad se ponovo pojavilo. I otvorila se za taj susret, ali i ja sam